Stavim u samom ovom nagradom, smatram da je bačen tračak svetlosti na naš rad i na našu službu, koja će, verujem, animirati vašu pažnju i pozornost na nas u vreme kada je savremena patologija zajedno sa molekularnom biologijom i genetikom zaista srž i suština savremene medicine, pred kojima su pravi izazovi i misterije današnjice. Mislim na medicinske i izazove i nepoznanice. Tokom imenovanja večerašnjih laureata pomenute su i zasluge i doprinos i zbog čega su dodeljene nagrade. Ja bih tome samo dodao jedan moment, jedan gest koji sam ja priredio i mojim kolegama naše države na ovogodišnjem tom kongresu, kada je i moj prezent, poster prezent, proglašen najboljim. Kada sam ja, pored te nagrade i papira na kome je pisalo da je najbolji poster, dobio i novčanu nagradu od 100 eura, koju sam ja u trenutku nesebično, punim srcem i bićem poklonio maloj koleginici iz Novog Sada, specijalizantkinji, to niko ne zna, osim koleginice Danijele koja je bila prisutna. Predočino mi je, dok smo mi, njen poster je bio naspram mog postera i u onoj komunikaciji, dok smo čekali da komisija proceni vrednost radova, saznam ja da ona treba da ide u Švedsku, da nadalje usavršavanje i edukaciju, ali da fale pare. Kad sam ja dobio tih 100 eura kao nagradu za najbolji poster, prezent, bez dvoumljenja, u trenutku sam video i svog sina kako je željan znanja i nauke, a da nema mogućnosti, i samo sam se okrenuo, izljubio jedno predivno, mlado stvorenje, puno života, puno nade, entuzijazma, i poklonio i uručio tih 100 eura. Nažalost, u ovoj našoj pojađenoj i osiromašenoj državi sve je manje i nade i perspektive za mlade kolege, kojih nažalost nema. Ovo ne pričam da bi nešto istako sebi ili ne znam šta, nego da kolegama stavim do znanja, mladim kolegama stavim do znanja, da i mi, matori ovakvi poput mene, uvek stojimo kao jedna izuzetna i bezrezervna podrška, jer, kažem, u našoj državi ovako ojađenoj sve je manje perspektive i nade za mlade, pa makar oni bili i najdarovitiji i najpametniji, najvredniji. Neka mi bude dopušteno da na kraju ove moje večerašnje izgovorene reči shvatite, drage moje koleginice i kolege, kao reči koje ne šire mržnju, ne šire zlobu, zavist, egoizam. Bez obzira na dopadljivost ili ne, da se nekome sviđala ova moja govorancija ili ne, želim da kolegijalnost među nama bude pokretana beskrajnom ljubavlju, uzajemnim poštovanjem, tolerancijom, svesrdnom podrškom, sveobuhvatnom saradnjom, jednostavno bezgraničnim poštovanjem. Hvala.